Najpre ću vas pitati, kada ste dobili taj projektni zadatak, ne znam, bili ste u Pirotu sigurno, videli ste onu atmosferu, videli ste i ranije kako je pijaca izgledala. Šta ste sebi postavili kao cilj? Naravno, nisam ja postavio kao cilj, već je projektni zadatak sa gradom Pirotom, je tako, i sprem njihovih potreba i komunalca kao preduzeće koje upravlja ovaj tržnicom i uopšte ga. Cilj je bio unaprediti, da kažem, samu tržnicu, samu pijacu, time što tehnički uslovi u ovom trenutku ne postoje za mnoge stvari. Pre svega za objekat za prodaju sira, jaja, mlečnih proizvoda, suhomesnih i mesnih proizvoda nije adekvatan za ovaj sprem novih standarda, prema novim standardima i tako dalje. A druga strana, ne postoji natkriveni deo pijace koji će biti, ja da kažem, permanentno zaštićeno od kiše, od snega. I jednostavno, oblikovno se ono tamo na Tijada i ono centralno u platovu nije ni ugledno ni zadovoljavajuće. Znači, izuzimamo objekte koji su nekada izgrađeni i koji čine onu trgovačku čašiju tamo u delinu. Sam prostor pijace je bio, je, u ovom trenutku možda se smatra neadekvatno uređen. Tako da je cilj bio da se unapredi taj prostor upravo obezbeđivanjem takvih sadržaja. Ja znam vaš koncept, vaš način razmišljanja, jer vi ste Zavod za zaštitu spomenika kulture. Koliko je bilo moguće pomiriti taj zahtev sa ovim, ajde, uslovno tehničkim, pod navodnicama, savremenim zahtevima, s obzirom na to da je neki naučnik tamo stavio i park, i pijacu, i autobusku stanicu, i benzinsku pumpu, i školu, a mi bi želeli da to ima miris starog Pirota. Da. Jeste više sadržaja na tom prostoru, to je tačno, i sam su pravo da se mnogi nisu kompatibilni. Pogotovo autobuska stanica i benzinska stanica. Ja, ako sam razumeo, u planu je izmeštanje autobuske stanice. Mi smo u samom projektu još u idealnom rešenju naznačili taj prostor kao prostor za izgradnje nekog parkirališta, jednostavno za izmeštanje autobuske stanice na neko pogodnije mesto, negde na ulazu u grad. A sama benzinska stanica verovatno je korisna građanima da se nađe na tom mestu, tu negde u centralnom delu grada, ali definitivno ne pripada ovom sadržaju. A spomenik je, ja mislim, na dobrom mestu postavljen i park koji ga okružuje mu daje pijetet. A pijaca kao pijaca stavljena u prostor nekadašnje trgovačke čašije, ja mislim, da je smisleno. Tako je. Samo kod tebi biti u tom mestu. Da, tako. Da. A ono što je sada, što se ovim projektom postiže, jeste malo vizualni efekt se tu stvara novi. Znači, jedna nova vizura od tog kraja. Kada bismo i prezentovali samo trgovačku čašiju nekadašnju, onda bi morali da uklonimo sve sadržaje i aktuelne pijace tada, i ne znam šta još tamo možda postoji od nekih parkiralište, saobraćajnice da se uredi u pešačku saobraćajnicu i tako dalje. To je bio jedan vid prezentacije toga, ali to bi značilo ukidanje pijace kao takve. Ako zadržimo pijacu kao što jeste sada situacija na prostoru Tijabare, onda je bio zadatak kako uklopiti objekat koji je nadstrešnica, da kažem, u osnovi, znači konstrukciju koja natkriva pijacu, a da ipak bude deo, da se doživljava kao deo celine. Ja Pirot tu video zavod kao pogodan za izraz takvog projekta i mi smo išli na to da nadstrešnica, kakva, nadstrešnica bude minimalna gabaritno, da kažem, minimalnih dimenzija zbog okolnog prostora. Da sama visina nadstrešnice ne prelazi visinu objekata koji je okružuju, a to su oni, kažemo, stari dućani.
oni imaju da prizemnu sprat, no prizemnu eventualno, prizemnju ili sprat, na, u najvećoj meri. Tako da je, negde smo radili konstrukciju koja asocira na čeličnu konstrukciju nekadašnjih tih knastnica, da kažem, početka veka. I zato ona ima više vodni krov, zato ima kolonadu stubova, ovaj, ako ste videli, odnosno projekat kakav jeste, i nema neke savremene forme. Znači, nema neke savremene oblike, neke gabaritne mase koje se priča, tako dalje. Nego se baš išlo na jedno klasično rešenje, minimalno, da kažem, vizuelno, koje će da, da se namete tamo u prostoru. Ono neće biti nevidljivo, to je činjenica. Ali smo se nadali da smo, postigli to da se uklopi u postojeći ambijent, gde saj objekti, naravno, s početka veka dominiraju.